Imam 4 GB. Dole vinograd na onoj ravnici, možete jebo kod jezera. A ja dole sada radje. Pičke je tam, ljeto, pičke je to, sad to. Mi da 3 dana šta nam Zadar prođe. Pa to. A onda ćemo mi... Kako se zoveš na Facebooku? Nemam ja Facebook. A ne jebi u pičku materinu, ovdje u kurac nemaš. Majke mi mile moje. Nemaš. Nema. Dobro, nećeš biti friend s menom, pa dobro. Ne mogu. Pa MySpace, ajde. A on je rekao ti da ima Facebook da MySpace. imam, onda bi... Ja ti nemam ni MySpace ni Facebook. Ja imam samo Gmail. Pa nema nije osobno, samo od benda. Što ću ja, nema, pa to je meni... Ti pak band, pa normalno. Pa bend, ono, okej, to me ova budala nagovorila. Mene je Lazar isto, ja nisam niti na ništa, ničemu. Lazar je rekao... Šta si ga ti ne govorio? Znaš, Lazar je mene rekao isto tako. Čuješ, Lazar je mene najebao. Čuješ, A zbog benda, zbog promocije benda, ne. Kaj bomo stalno šalješ mi poruke, ne mogu da ti je besplatno ovo, ne znam, Da, sam to tak to. zjel, ajde. To foli onda ono, kuš, te namočete na to. Če me jebate onda stalno tu zeba se neka javlja tam bog te jebu. Piše bez nešto, veze, kaj piše briješ gluposti. i brije se na Kaj si panki. glup ti boga. Mislim, I koja tak, slika, znaš. ono. Mogu bar nešto se... A kako da onda ja s tobom stupim kontakt da budem Zadar kad nisam na Facebooku? Pa ti samo dođeš. A šta, ne postoji niti jedan drugi kontakt osim Facebook? Kak? Ja dojem Zadar i kaj da napravim? Pa mobitele razmijenite, Pa mail uzmi, bilo šta, pa nije Facebook jedino na onda svijetu. daj jebate. Ja evo. Tako, to je Eto, to. vidiš. Vidi koji mobitel lijepo ima. Pa evo, Traženje mreže, kurac. Ništa sad. Daj, traženje, jebote traženje mreže, pa ništa. Pa nemoj tražiti Pa mreže. jebala te mreža, odi u kurac. Pa neću mrežu. Daj mi sam imenik. Jebati bok Imenik. mater. Imenik. Koji kurac? Imenik. Ja sam friško kupil mobitel, znaš da me jebal mobitel? Znam. Smisliš? Da, Ja sam da. napisao na Facebooku. Znam. Jebati bok mater, nema mreže. Oni sve, ovi što su na Facebooku, Mreža oni ti znaju mreža. šta je. Pa dobro, Otvori si imenik, ne da ti mreža. E. Traženje mreže, Pa jebala te mreža u pičku materinu. Kaj me fukate što mreža? Kaj me Samo fukate? piši broj, upiši. A ne, miti imenik, ne me Ma jebati. pusti imenik. Ne treba Ne, bok meni, evo ga. Da ga nazovi pa neko nek si seva broj. Ne, nego piši nula. Čekaj. Ajde, i sad piši. Čekaj, To je pisati prejednostavno koje mreža me rješenje. Oni će jebe. sad potražiti Pa nešto dobro, ti komplicirano. čekaj da naberem molim te, mrežu. samo Čekaj. sekundu nešto probaj. Evo, čekaj. Samo probaj nešto. Daj Čekaj, kemijsku samo i da papir. berem mrežu. Daj papir i ovo. Čekaj, ne, Ma molim te ugasi to. Samo da ti nešto, da probam. evo ba budemo tražili mrežu, evo ga. Svi tu s mobitel. Ali ne, a šta tebi treba mreža da ti ja upišem broj? Upiše broj, da. Koju ba mrežu, ali moramo odabrati neko, koju da odaberem, ajde. Gle, ima ih 8. Ma nema, ma koje, ma Gle, jebe. nema jebati, gle, vi za može. Stisni crveno. Koji crveno, nema jebati. Poklopi slušaj. Tako. I Sad opet upiši. piše u Sad redu. nula napiši. Gle, Ma ne. ne mreš, gle, piše odabrati. Gledaj, Samo mu Pa broj nula. upiši, ne Evo, treba ti mreža evo. za to. Je, ajde. I sad vidi. Sprem. Novi kontakt. Bravo, mobitel. Ime. Kako se zoveš? Gumeni. Pa gumeni, ime je prezime reći. A je, sad ime. Gumeni, bog te jebo. Niko ne zna kao. Nekad ti niko ne zna pod imenom. A piši ime i prezime pa sutra ne znam. Pa bomo znal, kurac. Ajde, Vedran. Ne, njemu ti se, baba, To ne, moram video. Pustite, to ćemo poslije objasniti. Jer ima dva prezimena pa onda će... Kak dva, bog te jebo. Jebi ga. E, sad ćeš mu odmah objasniti, a ne poslije. Bogas dva prezime. Znao sam. Kako dva? Znao sam. Koji Hrvat ima dva prezime? Kako koji? A lipo si mogao upisati Vedran, samo gumen. Razmak, Miočić. Miočić. Isusa. Miočić. Miočić. Ta Bate bog. crtica stoš. Miošić. Znaš ti? Pa to mi je poznato nekak prezime. Pa. On mi je bil Joker. Joker, da. Pičku mati. Da. Nema jeba. Ne š. Nego? Č. Da. Aha, je Miočić. Mio Č i Č. Tako je. Ne, Miočić. Č. Ovo će potrebati već minut. I? Povlaka.
Onda crta. Vedran Mijočić, jebate bok s crtom ga još. Pa zakon, dosta si jedan prezim. Nije? A, mislim. Ovdje Moga ovako si već odmah hoćemo napisati stručno. po meni bilo bi ti lakše. Sad piši. Materno, Vedran Mijočić. Stošić. Jebate Ili prezim. ti ga, kako bi se rekao? Stošić. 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 Mijorčić, Stošić. Stošić. A odakle su tvoji Mijočić? Rtine? A što je tam, pa znam, tam sam bila kupanje bog te. Pa sve znam tam, Isus, znam me jebat. To je to. Ali to sam sve branil tam. A čekaj, ovdje šta je iz Rtine? Mijočić ili Stošić? Oboje. Oboje, To tebe su su... dva mista pored. Mislim mista. Ono, 10 kuća. Stošić. Vedran Mijočić Stošić. E sad doli zapiši nadimak. Gotovo je, pa koji nadimak? Kaj bi već... Oi, skinheads, get your hair cut. I will. Oj, gospod. I will get my hair cut as soon as I came home tonight. Dok dojem Zadar, odmah zovem tebe. I ja zovem Ajmo nju. opet, to je dosta Može i kolegicu, prijatelje tam isto. A on je Zagreb. Okay, this is Ne viš, njega, on je Zagreba je tako. A, je. pičke baterije. Good night. Nije to Pa dva. evo čovječe, evo mu file. Malo će mu Zadru ekipa. Da vidim, jel ima tam kaj nema? Imaš orgulje i naš.